postoji mogućnost i da postoji sluh za saradnju između javnog i privatnog sektora, jer samo na takav način i jedni i drugi možemo da napredujemo. Dobro, ali da li je dovoljno, možda za taj početak je i dovoljno da vas oni upute, da se organizuje nešto, makar to bilo u Beogradu, ne u drugim opštinama van Beograda, ali možda za 2003. Ali me zanima da li je to dovoljno da vas samo upute? Kakva je dalja saradnja? Da li vam oni mogu pomoći u smislu sad? Niti su svi privrednici, preduzetnici, obrazovani. Opština Temerin je aplikant na ovom projektu. Znači ona nosi odgovornost za implementaciju dobru ovog projekta. Samim tim što nosi odgovornost za sredstva koja su namenjena za zajedničku saradnju između preduzeća i institucija, mislim da je više nego dovoljna. Ali vratila bi se na vaše pitanje koje ste uputili gospodinu Pekezu, koja se odnosi na koordinaciju, odnosno na menadžera. Postoji jedna interesantna priča koju u poslednje vreme često čujem i jako je dobar primer toga. Naime, kažu, imao je otac 7 sinova i na samrti kaže im: uzmite svako po jedan štapić, slomite ga. Svaki je naravno lako slomio. A sada uzmite 7 štapića i vežite ih jednim kanapom. Oni ga vežaše. Ajde sada ga slomite. On je pokušavao i nije mogao, nikako, ni jedan od njih nije mogao da slomi. Nakon očeve smrti, 7 braći su išli po selu i pričali o mudrosti njihovog oca, da bi ih došli jednom krčmaru koji uze makaze i preseče konopac i svih 7 štapova se rasu. Zatim reče krčmar: nije dovoljno samo da budete zajedno. Bitan je i ovaj konopac koji vas veže. Tako je i u ovoj saradnji jako bitna koordinacija. Taj konopac je zapravo klaster. Ali i čovek, odnosno ne čovek, nego tim ljudi koji koordinira tim klasterom. Hoćete reći menadžer? Koji upravlja. Ne menadžer, nego tim ljudi. Dobro, ali menadžer valjda drži taj kanap. Hvala vam. Eto, to je već prvi deo emisije prošao. Idemo kratko na reklame pa se vraćamo u studiju. Kopernikus, kablovska televizija, vaš izbor. Kopernikus, kablovski internet, vaš internet provajder iz komšiluka. Sjajno umeće rada dokazano višegodišnjim iskustvom, kroz šminkanja za sve prilike, za venčanja, mature, za maskembale, bukove, za televiziju, revije, muzičke spotove, obuka za profesionalne šminkere, Make-up studio Jelena Đorđević, Josipa Pančića, 6/66. Ništa vruće, ništa zima. Naša klima štima svima. Kopernikus. Kopernikus, kablovska televizija, vaš izbor. I dalje ste na televiziji Kopernikus, gledate emisiju Prizma, a tema večerašnje Prizme je klasteri, ključ razvoja. I zamolit ću vas, gospođo Milojković, da nam kažete koliko je vama bilo potrebno, kao nekom koji je na čelu saveta pri Privrednoj komori Srbije, bilo potrebno vremena da neke, uslovno rečeno, nepoverljive male i srednje preduzetnike ubedite o važnosti udruživanja, odnosno ne znam koliko ste imali ovu priču da im kažete ovo što je Mirjana ispričala, ali koliko su poverljivi, koliko imaju sluha da to saslušaju do kraja? Moram vam reći da na mestu predsjednika Saveta za klastere Privredne komore Srbije nalazim se od februara meseca, međutim u poslu koji podrazumeva iniciranje i razvoj klastera jesam već od 2007. godine. Tako da neophodna je velika upornost, prilično i znanje i umešnost, kao i sticanje poverenja
korak po korak. Vi znate da se zapravo poverenje u udruživanje i najteže stiče, upravo zbog perioda koji je iza nas, koji je jako dug, skoro znači 20 godina. U tom periodu su praktično mala i srednja preduzeća, privrednici generalno gubili poverenje u benefite koje imaju od udruživanja, od poslovnih organizacija, odnosno poslovnih udruženja, tako da je nama u LEDI programu bilo potrebno gotovo 2,5 godine da steknemo poverenje privrednika koji su svuda bili rasuti, o kojima zapravo niko na jedan organizovan i sistemski način nije brinuo, na posvećen način koji je zapravo najbitniji i na kraju, naravno, kao rezultat te naše posvećenosti, rada i poverenja koje smo izgrađivali kod privrednika, došlo je do inicijative sa njihove strane, jer pre svega klaster se ne uspostavlja zbog LEDI programa, zbog raznih fondova koji postoje, ima i toga, ali smatram da u ovom našem slučaju, bar kada govorimo o Nišavskom regionu, motiv nisu bila donatorska sredstva, jer na kraju krajeva svi klasteri koji su formirani, nijedan od njih nije dobio sredstva na sopstveni račun, tako da to svakako nije mogao da bude motiv njihovog formiranja. Motiv njihovog formiranja je zapravo benefit koji su shvatili da privrednici da imaju od udruživanja. Mogućnost da pristupe informacijama, mogućnost da jednostavno mogu da usavršavaju svoja znanja koja će kasnije primenjivati u poslovanju. Mogućnost da ostvare, da dobiju određene softvere koji će im pomoći u realizaciji svakodnevnih aktivnosti. Mogućnost povezivanja sa partnerima u zemlji i van nje. Mogućnost da imaju bolju vidljivost, znači bolju promociju i lakši pristup partnerima i lakšu mogućnost za uspostavljanje strateškog partnerstva koje znate koliko je pre svega važno za konkurentnost, za izvozne aktivnosti, za povezivanje, za razvoj. Tako da sve te stvari, učešće na različitim sajmovima i studijskim posetama i tako dalje, sve to je zapravo uticalo da privrednici iskažu želju i počinju da se organizuju po poslovnim udruženjima, odnosno i klasterima. Ali pretpostavljam da sve to kad im pričate, samo me zanima kako razgovarate pojedinačno ili okupite veći broj malih i srednjih vlasnika malih i srednjih preduzeća? Pa moram da priznam, znači da je i jedan i drugi pristup jednako prihvatljiv, da recimo kod formiranja... Pitam vas to zato što uglavnom su to ljudi koji nikada nemaju vremena. Tako je. Uvek govore da im je radni dan 25 sati, da nemaju i onda mogu misliti kad ih neko pozove, kaže dođite da vam kažemo neke prednosti u udruživanju, kažu ma daj. To je potpuno pogrešan pristup, znači reći privredniku dođite. Vi kao neko ko podstiče razvoj i želite da steknete poverenje privrednika, vi idete, vaša je uloga da budete na terenu i da svoje vreme prosto prilagodite vremenu budućeg partnera. I kako vas slušaju, jel cupkaju? Pa mogu da vam kažem da nisam primetila da cupkaju. Što se tiče pristupa početnicima u poslovanju, recimo taj pristup je nešto drugačiji, organizuju se nešto veći sastanci, čak moram da priznam da kada smo podržavali osnivanje start-up klastera u građevini, tekstilu, poljoprivredi, uslugama i medicini, organizovali smo 2 ogromna sastanka gde je bilo preko 100 privrednika. Međutim, kada se radi o drugim klasterima koji obuhvataju zrela preduzeća, dakle ona koja posluju više godina, 10, pa 15, možda i 20 godina, tu je pristup nešto drugačiji. Naš pristup je bio kroz projektne aktivnosti. Vrlo retko smo zakazivali namenske sastanke,
naravno, išli smo u obilaske, posećivali firme shodno vremenu vlasnika, menadžera kompanije. Međutim, mnogo je bio efektivni pristup kada se organizuje poseta nekom sajmu, pa se upute pozivi privrednicima kojima zapravo koristi određeni sajam ili određena poseta i kada očekuju da naprave neke kontakte. Tako je, onda su ljudi apsolutno motivisani i očekuju određene rezultate iz projekta ili posete i vrlo su dobre volje da imaju vremena da razgovaraju, da se povezuju, svakako u autobusu, u avionu, kako god se to putovalo, ipak se putuje po nekoliko sati i tada zapravo svi mi imamo dovoljno vremena da kažemo i šta to mi radimo kao misionari razvoja klastera i šta to oni rade i gde je to ta naša zajednička linija. Hvala vam. Gospodine Pekez, kako se prave projekti? Vi ste menadžer i sada vaš klaster već funkcioniše onako valjano, zavidno i da biste dobili te silne 1000 evra za jedan projekat, pretpostavljam da tu treba i znanja i umeća, ali kako se, zanima me praktično, kako se dogovarate koji je to projekat koji bi bio svima od koristi? Da li tu ima nekih problema? Znate kako, klaster je takva organizacija ili takvo udruženje firmi u kojoj svakome treba po nešto i nikome ne treba sve. Tako da jako je teško praviti projekte u kojima ćete sve one koji su u klasteru zadovoljiti nekom svojom aktivnošću. Ima doduše i takve aktivnosti, kao što su sajmovi, kao što su neke šire, sadržajnije edukacije, dugotrajnije i tako dalje. Ali u suštini ali kad je novac u pitanju? Da, recimo kod nas, na primjer, u klasteru danas ima 75 članica i 30-ak ih sada čeka na novo učlanjenje. Tu su od velikih kolektiva koji zapošljavaju po 700-800 radnika do onih malih koji zapošljavaju po 2-3 radnika. Znači ima svih u strukturi i po strukturi vlasništva. A novac je svima preko potreban? Pa novac je svima preko potreban i novac nije problem, jer ga nema. Dakle, to nije problem. Problem je za čega novac treba i kako se organizovati da se upravo